O pravima deteta najviše se priča u dečoj nedelji, ali o tome bi trebalo govoriti svaki dan, na svakom mestu, kada god je to potrebno. Dečija prava su ratifikovana u Konvenciji o pravima deteta. Kako je to u praksi? Naravno da se svakodnevno dešava, ali bukvalno svakodnevno, da je neko pravo narušeno. Da li pravo na bezbednost, da li pravo na učenje, bilo šta, to na sreću jesu neka sitne stvari i brzo se reaguje, ali često se dešava, da li iz neznanja. Dečija prava svakako treba poštovati, ali ne smeju se pogrešno tumačiti. To u stvari jeste briga o deci. Nisu to neka, naravno, deca imaju odgovornosti, to ih trebamo učiti mi odrasli. I mi smo odgovorni ako ta deca krše ta prava i ako ih zloupotrebljavaju, kao što često mislimo. A šta o svojim pravima kažu sama deca? Da budem živa, da budem zdrava i da mi da se igra lepo. Svako dete ima pravo na zaštitu države, svako dete ima pravo na redovan obrok. Obrazovanje na prvom mestu. Pravo na srećno djetinjstvo, pravo da iskaže svoje mišljenje, pravo da odrasta sa roditeljima, da ima pravo na privatnost. Pod pojmom prava deteta smatramo prava koja su po svojoj prirodi ljudska i koja svako dete ima bez obzira na to u kojoj državi živi, u kom političkom, kulturnom i ekonomskom okruženju. Mi sada znamo da kažemo da je to neka moderna izmišljotina, što znamo da kažemo da smo mi sad dali deci neka nova prava. Uvek smo mi svi imali ta prava, samo što su vremena drugačija, pa se i na to drugačije gleda. Naravno da bi trebalo stalno podsjećati na dečje prava, jer prosto dečje prava, kao što sam rekla, nisu izmišljotina novog doba i nije nešto što smo mi dali deci, oni se s tim rodili. Svakako treba da imamo na umu i to da u ophođenju sa decom pokazujemo svoje pravo lice.